Zdravo, dragice i dragići moji, i dobrodošli kod mene u moju kuhinju. Jesen je, vreme kupusa, i sad ćemo mi da pravimo od kupusa jednu pitu ili gibanicu ili kako ko zove, ali prije toga ćemo da metemo kecelju. Jel kad mesimo, da se ne usvinjimo, ko prave domaćice. Pita od kupusa, ja sam to davno jela. Moja kuma, ona je Slavonka. I oni u Slavoniji su to pravili, znači to je bila fantazija. Mislim, slavonski recept, ali pravili su ovde. I ja sam to dugo pokušavala, ali sam jednu grešku pravila, ja sam to pravila od kiselog kupusa. Ali nije od kiselog kupusa, nego od slatkog kupusa, to jest od ovog običnog. I to ćemo lijepo da mesimo kore, nećemo kupovne, sad ćemo da namesimo kore. Idemo odmah da radimo. Šta nam treba? Treba nam brašna. Ja ću sad da stavim kilu brašna, to vam je više nego dovoljno. Ali čisto da vam bude lakše, da možete vi onda da pravite po svojoj meri. I to glatko brašno uzmite za pitu, da vam se lakše rasteže. Još ako imate, u stvari ima da se kupi pizza brašno, ono ima mnogo glutena i onda se lako razlači, možete i to, pokazat ću vam. Od ovog brašna stavimo skoro celu ovu, ostavimo tako, jednu četvrtinu za posipanje. U to ćemo dodati 1 deci ulja otprilike, a to sve otprilike, a za vas da znate, 1 deci ulja. Jednu kašičicu soli, da budu lepe kore. I sad ćemo to sve da zamutimo, da zamesimo sa mlakom vodom. Znači, ne znam koliko će, ali ja sam sad ovdje litru stavila za početak, a to zavisi isto koliko ste brašna sipali odavde. Znači, polako dodajete vodu i onako da vam bude lijepo testo. Mekano da možete da radite s njim. Malo po malo vodice i vidit ćete. Pazite samo da ne preterate. Ali ako preterate, ako bude mekano testo, možete dodati ili brašna, ili posle kad budete mesili da. Kažem, ova kila brašna, to ćete dobiti više od kile kora, tako da to više nego dovoljno za vaše kućne potrebe. A možete da napravite i razne. Evo, sad otprilike to je to. To je ta gustina. I ona odmah počne da otpada i sa ruke i sa ove činije. I sad dobro umesite. Što više mesite, lakše će vam biti da se razlači. Idemo na mišiće. Pogledala sam koliko je ostalo vode. Meni je ovdje otišlo najde oko 3 deci vode. Čisto da znate, od prilike. Sad kad smo ovo izmunili koliko možemo, sad ćemo da prebacimo ovako testo. I da tu ga još malo izmaltretiramo. Ovako kad vam ostane u ovoj vangli, onda stavite malo brašna, pa s tim lakše možete pokupiti. Onda se ne lipi za činiju, za ovu vanglu, nego vam lipo sve otpadne. Štedljivi da budemo, prave domaćice. E tako, sad ćemo da umesimo ovo, ovo je sad malo mekše možda, ali to ćemo sad regulisati. Mesimo dok ne dobijemo lipo testo da se odvaja od prstiju, znači ne može ovako da vam se lepi, nego onako srednje. Kad smo testo izgnjavili, malo ovdje stavimo brašna i vratimo ga ovdje da se odmara. Što se duže odmara,
To će se bolje vezati i lakše će vam biti da se razvlači. Možete staviti onu foliju od gore ili neku kesu ili neku krpu i pustite ga na toplo. Važno je da vam je u kući toplo kad radite sa bilo kakvim testom. Nema veze da li dizano ili ovo. Znači da je toplo. Bar pola sata, a sad dva bi bilo idealno. A mi dalje idemo da spremamo kupus. Tamam da spremimo nadar dok se ovo odmara. Što se kupusa tiče njega, ono, standardno. Očistimo ga od ovih prvih listova. Odsečete ovaj koren i onda odavde ga krenete da ga čistite. Da će vam to biti lakše. Znači, samo da ovu živu uzmete i skinete kupuse. Sad ako imamo ovako neki uboj ili nešto, to odsecite, ne morate sve listove skidati. I sad dolazi najteži posao, bar za mene, ne volim to. Izribamo kupus kao za salatu sitno. Kupus izriban, mišiće sam nabacila. Sada u jednu veću ovako širpu plitku ili u neki tiganj veliki treba će vam dosta prostora zato što je on džombas, poslije se on skuriti, ali tako. Stavimo ulje, zagrijemo ulje i bacimo kupus da pražimo na tom ulju. To ovako izgleda za početak. Vidite koliko će tog nestati dok se on prži. Ovako je skoro puno sveta. I nešto sad ovako mešamo i pražimo ga. Pa kad je on negdje na pola, morate stalno mešati da vam ne zagore, jer on hoće da ulazi. Možete dodati začine, možete lovorov list, soli po želji, suvog začina. Biber ćemo na kraju da nam ne ispari. I sad kad ste dodali sol ili suvi začin, nešto slano, onda će ono početi da pušta vodicu, onda će ono neće biti lakše. Pazite da imate dovoljno masnoće da vam ne zagore. I ovako sad proverite. Kad vam je kupus odmetan, onda je to gotovo. I onda možete isključiti. I pustiti da se prolazi. Sad ćemo dodati bibera i naš filo za pitu je spremno. Sad kad nam se testo odmorilo, sad ćemo, ili ovo nam je previše za jednu piticu, šta ja znam, napravit ćemo dve, tri, tri možete slobodno, ali ćemo ovako odvojiti te ljuskice. Kružiti, što kažu. Sad dolazi ono brašno što smo ostavili sa strane. Znači, s time posipate. I sad neko voli da namaže to sa uljom od gore. Ne mora. Ali kažu da se lakše onda razvije. Sad imamo tri ove ljuskice. Ja ću ovo brašno da sačuvam. Za to vam treba razvijanje ova tanja oklavijena, ona je debela budžasta, može ako nemate, ali bolje je tanja, lakše se razvlači. I treba vam, što ja kažem, jedan dežurni čaršav. Taj čaršav ja koristim samo za razvlačenje kura, zato što na njega uvek padne neko ulje, padne ili nešto, uvek se uprlja se. A bitno je isto da, kao i kuhinske krpe i ovaj čašav, ja ne perem sa, kad ga perem, ne stavljam omekšivača. Jer ako postavite omekšivača, onda hoće da vam
da vam povuče. E sad, na ovaj čašav ide brašna. Pobrašnajte dobro, da vam se ne zalepi. I krećemo sa prvom jufkicom. Sad ćemo lijepo rastanjiti malo i oklagiju nabrašnavite. I samo razlačite koliko možete, pa prevrnete. Ovo je sad posao koji zahteva strpljenje. Znači ovdje nema šupe. Bitno da vam toplo unutra i polako, znači. Koliko god možete da rastanjite, rastanjite, okrećite s jedne na drugu stranu, ali sa gore na dole i laganica. Ovo vam je terapija i odmor za živce. I sad kad smo razvukli koliko mislimo da može, sad dolazi onaj delikatan deo kad ćemo ručno da je razlačimo. Po meni su bosanke najbolje za pitu praviti, ali moramo i mi nekad. Znači ovako podignete tijesto i samo iz sredine lijepo razlačite i stavljate preko ruba stola. Ako pukne, nije strašno. I nemojte na silu, nego znači polako ga vucite. Od sredine pa prema vama. Kažemo, pukne, nije strašno. I tako sve polako, polako, dok ne razvučete koliko možete. Idealno bi bilo da je razvučete koliko vam je sto. Ali ako ne može, onda ne može, jel' tako? Polako pa naučit ćete se. Kažem, bitno da vam toplo i da imate strpljenja. Nema ništa na brzinu. Jer ovo je baš delikatan poslić. Onog trenutka kad već počne da se kida, onda ste gotovi. Ako ne razvučete, ako vam bude malo darbe, pa mi to nije nikakav problem. Sad ćemo tu našu koricu puguljiti. I sad dolazi na red naš nadev sa dosta bibera. Biber je ono što mu daje. Eto, zato treba imati dežurni čašav, zato što će vam nekad od ovog nadeva nekad će iscuriti, nekad će ulje iscuriti nešto. Uvijek može da se desi. Znači sad ovo dobro promješamo, ono se već proladilo, tako da možete i ručno. Ako vam se kupus uladio, onda ste dugo čekali za testo. Mislim, dovoljno dugo. Koliko treba, koliko želite, koliko volite. Ne treba preterivati, to je... Ja sam prije mislila ono ako stavim mnogo sira i to da bude lepše. Ali ne treba pretjerivati. Bude otužno. Znači tako. Pošto imamo tri jufkice, onda trećinu stavimo od prilike. E, tako. Ovdje mi je puklo, ne znam da li vidite, ali to niš nije strašno. I sad ćemo... Zato nam služi ovaj naš čašav. Ja ću zatvoriti prvo sa jedne strane i sa druge strane. Tako, da ne iscuri. I sad jednostavno ovim našim čašavom uzmemo, prebacimo i zarolamo. Kad uđemo do kraja, povucite čaša i lijepo samo rulajte, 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 ona će se samo rulati, pa se da vam ne padne sa stola. I evo je, gotovo. Sad ide u tepsiju namašćenu i tako sa sve tri, to je sa još dvije. Ja stavim ovaj pek papir, jeste da to nije po tradiciji, ali nekako mi je onda manje masno. Sad možete da je pravite i onako, ko pužić, jel, da je
Ovi krajevi su malo debeli, pa ćemo njih namestiti na meru. I vidite, prebacim u našu tepsijicu. Napravimo formu. Ostavite malo mesta između. I ovaj zavijutak malo ćemo spljuštiti. Prva. Za one malo spretnije, postoji ova tehnika. Probajte, pa šta sad ako se pocepa, pocepa se. Samo vrtimo u krug i teglimo. Evo naše pitice gotove. Sad ćemo ih od gore malo samo ovako premazati uljem, da se lepše ispeku. Malo ih napravite onako da budu pljosnate ako volite. I gledajte kad stavljate ovu tepsiju da vam uvek onaj šav bude dole na donjoj strani. Ovo ovde brašno, to je od one moje egzibicije. Znači, ako hoćete da bacate iznad glave, onda ćete biti pobražnjeni. Tako, sad ide na 200 stepeni u redno na pečenje. Nakon 45 minuta do sat vremena, onako laganog pečenja, naša pitica je gotova. Sad ćemo da izvadimo. Ju, što god lipa. I sad ćemo, pošto je ona ovako dosta tvrda, napravimo malo ulja i vode ovde i malo je premažemo od gore, onda će biti onako lepše će da se sija. A i odmekane će malo. Znači, u zavisnosti od vaše rerne, od količine i od debljine, 45 minuta do sat vremena na 200 stepeni. Nemojte jače, nek se to lijepo polako peče. Imajte strpljenje, malo odremajte malo. Treba će vam snage da pojedete ovo. Znači, sad ja to tako malo polijem. Nekad su to žene rukom umivale. Nazvalo se da umiju. E, tako. I sad uzmemo jednu krpicu i pokrijemo od gore. I pustimo da se oladi na miru. A onda dolazi najbolji deo. Degustacija. I evo ga, najbolji deo. Ja, ovo još je vruće, ali ne mogu da dočekam, šta da vam kažem. Sad ćemo, ja volim inače okrajak, ja sam od onih što vole, na primjer, i prazan burek. Da, to postoji, postojalo je nekad, sad nema više. Ne znam da li ima negde više da se kupi. Sad ću ja ovo, zdravo je vruće. Znate šta? Nemojte vi ovo praviti. Uopšte nemojte ovo praviti. Što god lijepo. Znači pravi onaj ukus. Pita od moje kume. Svaka čast. Da vam pokažem izbliza. Koliko se vidi, vidi se. Nemojte praviti. Nemojte. Ništa ovo ne valja. Ništa. Toliko je od mene za ovaj video. Ja imam puno posla, sad ne mogu više da vam pričam. Zdravo je dobro, šta god lijepo. Vidimo se. Ćao, čao. I za sve one koje me gledaju na TV vlogu, posjetite moj YouTube kanal Alapača sa CH, tamo možete vidjeti razne filmiće koje sam do sada napravila sa raznim temama od kuvanja, života na selašu. Na YouTube-u možete da me zapratite ako vam se neki video svideo, da ga lajkujete ili da ga podelite recimo na Facebooku ili nekim drugim socijalnim medijima sa drugim ljudima.